Pozdrav ljudi, dobrodošli u našu novu epizodu 3x3 Basketa Pick and Flop podcast. Sa nama je večeras naš prvi gost, Nikola Johnny Lazić. Dobrodošao Nikola. Hvala ljudi. Dobrodošao Nikola i od mene. Prvo bolje vas našao. Nadam se da se prijatno osjećaš u studiju. U nekih 60 do 90 minuta moći ćeš da kažeš tvoje košarkaško i basketaško odrastanje i putešestvije. Tako je Nikola. Hteli bi ovom prilikom, pošto si ti naš prvi gost u našem podcastu, da ti poklonimo ovu majicu koju mi nosimo i da zahvalimo našem sponzoru Lazaro koji nam je omogućio te majice. Hvala ljudi. Kao ujedno je da se zahvalimo još nekim ljudima koji su nam pomogli kao The Kiosk u Požarevcu i Savić liftovi za početak, a nadamo se da će i ostali podržati našu emisiju. Tako je, Fole, samo bih se nadovezao da nam je Nikola Johnny Lazić prvi gost u našoj emisiji 3x3 podcast Pick and Flop i još jednom želimo mu toplu dobrodošlicu. Nikola, imaš reč, izvoli. Hvala ljudi još jednom na ovoj lepoj najavi, bolje vas našao. Šta da kažem, ovog se zove, čast mi je što sam prvi gost. I nama isto. Što imam tu čast da otvorim ovaj podcast. Pa ništa, želim vam svu sreću u cijeloj ovoj priči, da podcast traje što duže. Tako je. Hvala, brate. Da reklamiramo 3x3 basket. Tako je. Mada, veoma je popularan, radit ćemo na tome da što više ljudi upoznamo, ko što smo i rekli u prvoj emisiji. Da. Za početak, Nikola, evo, ja bih da te pitam, reci ti nama, tvoji prvi početci, da li si ti kao mali već počeo košarku da treniraš ili si neki drugi sport pa si se prebacio, kako je to krenulo? Pa košarku sam, da, košarka je prvi sport, krenuo sam da se bavim, ja mislim, otprilike nekih 7 godina sam imao, na inicijativu bake, ovom prilikom je pozdravljam puno. Pozdrav za baku. Pozdrav za baku. Na bakinu inicijativu je sve to krenulo, ona me odvela na prvi trening u matičnom klubu, košarkaški klub Smederevo, 1953. Tako je sve počelo, 15 godina sam u tom klubu već i sada još uvijek igram u tom klubu, vratio sam se, tako da, tako je sve teklo. A zašto se baka odlučila baš za košarku, da to treniraš? Jer ona se bavila isto tim sportom? Jeste, baka se bavila košarkom, uvijek takođe, majka mi je bivša rukometašica, dede je isto bio sportista, mislim da se bavio judom, neka borilačka veština je bila u pitanju. Tetka mi je možda čak i najuspešniji sportista u familiji, ona je osoba sa invaliditetom, olimpijski sportista, ove godine je bila na paraolimpijskim igrama u Parizu, tako da i ovom prilikom i nju pozdravljam. Ona je jedan od mojih najvećih oslonaca u životu što se tiče svega. Kad god sam bio stani pani, da li treba ovo, kad god mi je glava bila dole, uvek sam u njoj našao neku pozitivu i gurao dalje, tako da generalno povezam iz sportske porodice. Pa veliki pozdrav za celu tvoju porodicu, a posebno za tetku, zato što je žena veliki motivator i verujem i zašto i posebno što nas je predstavljala na olimpijadi. Hvala. Johnny, svaka čast, pažljivo sam te slušao, potičeš iz jedne zdrave sportske porodice, pozdrav za tvoju porodicu i od mene. Vratio bih se sad na neke tvoje početke, reci mi, Smederevo je sportski grad, ja sam imao tu čast i privilegiju da treniram i da igram za košarkaški klub Smederevo. Trener mi je bio pokojni Dragan Marinković Mareta, izuzetan čovek, on nažalost nije sa nama i Zoran Todorović, njega ne treba predstavljati previše jer se zna ko je Zoka u košarkaškom svetu. Tako je. Reci mi, kako je sada stanje u košarkaškom klubu Smederevo 1953? Pa, trenutno se igra treći rang takmičenja, ako tako može se nazove, KMS, prva liga, B liga, ovo se igra, da kažemo, prva srpska, to je treća liga kod nas. Stanje što se tiče nekih prethodnih godina,
da kažemo da je dosta pozitivnije i da je bolje, pošto je klub se našao u velikim problemima posle one sezone, znate i sami, tu smo komšije smo. Tačno. Kada su Megini klinci igrali i kada je Miško upao u celu tu priču, tada je ekipa Smedereva ispala neslavno iz KNS-a i od tada bukvalno kreću godine jako loših rezultata, ispadanje iz Lige, prvo iz B, pa onda iz prve srpske, pa onda se igrao poslednji rang takmičenja što mi zovemo Beton Liga. Tako da prošle godine ja nisam bio u ekipi, igrom slučaja poredio sam se u novembru mesecu na treningu sa Partizanom, imao sam malo veću i težu povredu, ali momci su administrativnim putem, proširila se liga, ulaskom vada Dubaja, da sad ne lupam ja gluposti, mislim da je zbog toga. Momci su administrativnim putem ušli, ove godine sad igra prva srpska, tu smo vratili smo se, tu smo Torbice i ja, imamo malo slobodnog vremena, ja ove godine malo više, pa smo tu da pomognemo koliko možemo nekim našim iskustvom. Igrali smo i veće rangove takmičenja, tako da imamo šanse iz ulazak u ligu, vidjet ćemo. Jasno, Šta Bog da. Jasno, moj kolega i ja želimo vam svu sreću, da uđete u play-off, pa korak po korak, Bože zdravlje, Smederevo i zaslužuje, pored sve infrastrukture, onolike dvorane, da igra bar B ligu za početak. Sigurno, da. Mislim, Smederevo je sportski grad i žalosno je što neki klubovi tavore, kako se zove, u nekim rangovima koje ne pripadaju, eto. Slažem se. To mogu da kažem. Slažem se. Reci nam, Johnny, kada je prvi put došlo do toga da si se ti opredelio sa košarke da, ajde, da kažeš sebi da pređeš malo, da igraš basket, te turnire, da li si gledao neke momke na ulici ili te neko zvao, kako je uopšte to počelo, koliko si ti godina imao kada ti je došla ta ideja na pamet? Da, pa svako od nas koji peja je počeo da igra basket tako što igrao stari evropski basket. Stara, ko staro pravilo u basketu, ko da koš, njegov napad i svi smo mi odrasli na nekim tim pravilima basketa. Ja basket igram bukvalno od manena, od kada znam za sebe, ovog se zove. A što se tiče 3x3-a, ja sam bio možda čak i najveći protivnik ovog sporta. Ozbiljno. Da, 2019. godine, ako se ne varam, sam odigrao prvi turnir u Smederevu, to je bilo na bazi drugarstvo, ajmo, tu je turnir u Smederevu, ajde da odigramo ovo, šta nas briga. Imam baš anegdota, kao bio je petak večer, u subotu se igrao turnir. Izvini, gde si igrao turnir, gde tačno? U Smederevu, na trgu. Na trgu? Kao i svaki godin, da. I anegdota, kao petak uveče, daj da siđemo do grada, kao popijemo neko piće, napravimo neku taktiku, ja i par drugara. To se naravno završeno sa 10 piva, par žestina. Odlična taktika. Podmornica, što se kaže. Podmornica, popularna. Ali ste živi i zdravi. I sutradan smo nameteni na reprezentaciju Kine u grupi, momci su nas premlatili, iznali sa terena. Sećam se da sam sadašnjem treneru prvog tima Ivanu Mijatoviću rekao da je ovo najružniji sport i da se sigurno neću baviti nikada. Znači, ti si zbog kontakta najviše bio protiv tog sporta? Pa, generalno mi se kao sport nije svidao, zato što bio sam ja dosta mekaniji, sad Johnny od pre par godina, baš nisu isti karakteri, tako da zbog kontakta previše mi damo grubo, brzina, sve mi je damo kao da se neke odluke donose glupo, nemam pojma ni ja šta, imao sam neke predrasude, ne znam ni ja. Nije ni bio u suštini to sport koji si ti igrao i trenirao? Tako je, tako da, ali eto. Koje godine je to bilo? Ako se ne varam, 2019. 19. mislim da je bio. Tada su Anonimusi igrali finale u Smederevu, popularni Anonimusi, na čelu sa Petrom Šparovićem, Filipom Stojanovićem, s Torbicom i Dušanom Kostićem Kraučem. Izgubili se u finalu, ja mislim, od ekipa iz Republike. 3 Sarajeva. Peja Poceko i ne mogu sad da se setim dvojice igrača. Znam da su bili neki momci, fino izgledali, krilo, atlete, baš bio dobar basket. Baš bio dobar basket za gledanje. Johnny, moram da te pitam, 3x3 Smederevo, da li će postojati, jer
imamo tebe, imamo Torbicu, imamo Petra Šparovića, imamo Stevu Jovanovića, imamo Andriju Milutinovića, već sam nabrojao jednu petorku koja lagano može da igra KLS ligu. Slažem se, Peo, ovog se zove, to je Čini mi se, izvini što te prekidam, čini mi se da u Smederevu, kao i u Požarevcu, nema sluha za tako nešto što se tiče lokalne samouprave i tih pratećih... Pa da, ali da ne zanazimo u politiku toga, jasno. Favorizuju se neki drugi sportovi i to je tema koju mi često pričamo. Ja sa Androm volim da se dotaknem, sa Androm Milutinovićem volim da se dotaknem te teme da šteta za takav grad i koji ima stvarno toliko potencijala i 3 igrača sad si nabrojao iz tog grada, mi smo prošle godine igrali svi za istu ekipu, za Partizan. Da. Ove godine igrom slučaja Andre u Limanu, Torba je ostao sa ekipom Partizana, ja sam raščistio račune, dao sam otkaz. Ja bih volao da sljedeće godine, ako bi to moglo sljedeće godine, ne znam koliko je to realno, da se oformi neka ekipa, da se barem proba da... Jasno. A što ne probate na svoju inicijativu? Vas petorica, možda posle nekog turnira bi, da kažem, grad, eto, imaju, tu su neki momci iz Smedereva, igraju turnire, ajmo da gledamo, pa da vidimo da ih pomognemo, da odu na neko gostovanje, da igraju u inostranstvu, neki MTS Challenger, stane grad iza. Slažem se, ovog se zove, nije to baš tako lako, ovog se zove, pogotovo zato što Andra i Torba imaju dosta boda. Da, oni imaju, jest. Svi znamo da bodovi su u ovom sportu novac i kao u tenisu, tako se rangiraju igrači. Eto, izvini što prekidam još jednom, eto, neka to bude jedna lepa želja novogodišnja, evo ide nam nova godina, pa da vidimo uskoro, eto, za godinu, dve i 3x3 Smederevo na kako se zove, basketaškoj mapi. Ja vam iskreno od srca to želim. Hvala. Kad si spomenuo sad bodovanje igrača, da se to i plaća, ajmo da upoznamo naše gledaoce. Kako to funkcioniše? Sad si to spomenuo, da ljudi čuju malo, da su upoznani s tim. Pa kao u tenisu, slično kao u tenisu, svaki turnir ima težinu, zavisi gde se igra, kakve ekipe su prijavljene. Uglavnom, Masters i Challengeri nose najviše bodova, to su najveći turniri u ovom sportu, Masters je ubedljivo najviše, Challenger je odmah ispod. Klubska reprezentativna takmičenja u vidu svetskog prvenstva i evropskog prvenstva, koji se održavaju svake godine, isto nose maksimalan broj bodova. Što se tiče sad samih bodova, iskren da budem, ni ja tačno još uvijek ne znam kako se rangiraju ti bodovi, ali znam da se tipa, ako se na turniru, pričam sad trenutno o Challengerima i Mastersima, što atraktivniji potez se napravi, to donosi igraču individualno više bodova. U vidu neko zakucavanje, neka, to oni nazivaju key assist kao ključna asistencija, lupam ako ne znam, direktno na zicer igrač pomaže loptu ili zakuca, isto donosi neke bodove dodatne, ali generalno da sad definišem kako i šta, mislim da to samo FIBA zna. Dobro, oni imaju sistem svoj kako to boduju. Jasno. Evo jedno pitanje, Johnny i Partizan, izvoli... Ali pre Partizana, da li je bila neka ekipa, pošto si rekao prvi put ste igrali 2019. To sam samo ja. Kako je, posle ti si bio, rekao si na početku, protivnik tog sporta. Kako si ti sad odlučio da jedan put, ajde ja da igram taj 3x3, koju si ti ekipu imao pa si tako krenuo i onda kako išao dalje tvoj put? Pa mislim da je to krivica najviše Petra Šparovića, da je on taj koji je baš posle tog turnira, pošto sam ja bio protivnik generalno i treninga, to malo ljudi zna. Isto kao i Pejanović. Nažalost. Treninga, teretane i volno sam ono staro popularno, na tamenac se može sve, ali nemam pojma nijedan štab, živo sam u nekoj zabludi i posle tog turnira u Smederevu Peca Šparović je došao do mene, doveo trenera, dan danas radimo sa tim trenerom, Marko Gordić, on nas je sponzorisao, ovom prilikom pozdravljam i njega i njegovu teretanu jer nam je dosta pomogao i dalje nam pomaže, radimo sa njim. Doveo Marka,
Johnny, slušaj, od sutra krećeš da radiš, ne zanima me ništa, ja ću da ti izbijem te bubice iz glave i od sutra si moj. Bukvalno me uzeo po njegovu komandu i od sljedeće godine sam postao stalni član ekipa Anonimusa. Tako je sve počelo. A u početku kada ti je to rekao, je bilo u glavi, ma pusti me. Pa diže, jeste, kako iskreno i jeste, to? šparu čoveče, ko će to beži, bre, znaš, ono, kao šta će meni to, ja sam ovo, ono, ali sam posle skapirao kako su godine prolazile da mi je to dosta pomoglo. Znači, oformljena ekipa Anonimus. Da, popularni Anonimus i upitnici Smedereva, dobio sam poziv. Svi smo mi igrali basket leti na Jugovu, na terenima Jugova, gde su ljudi koji unazad 20 i nešto godina igraju basket. I moj ujak isto igrao tamo, on me je prvi put i odveo na taj teren. Tu smo se klani, cepali, trenirali i ta ekipa Anonimusa koju su činili Nikola Vukasović, Torbica, Dušan Kostić, ja, Špara kao kapiten. Krenuli smo polako, ajde, jedan turnir, drugi, malo se to otvorilo. Posle je tu došlo i pomoć sa strane u vidu finansijske pomoći, Farbara Favorit, Vlado Ćordaš i kafić u Smederevu Tera Bar, gde su gazde Dule i Gaja su nam stvarno dosta pomogli, ubacivali su nam novac i za gorivo i za klopu, kako to već ide po turnirima, treba da se popije nešto, da se pojede, tako da su nas oni obezbedili što se toga tiče, to nam je u tom trenutku mnogo značilo, jer kad se na tom nekom samom početku, bukvalno ti svaki dinar znači. Tako je. Jeste. I ovom priliku mi se zahvaljujem puno i ajde opet, sad možda malo sebično zvuči, baki moje, pošto nam je ona pravila sendviče stalno pred turnir, pa nas je slavno ko na ekskurziju, to nam je bilo kao neka tanija. Tako da i baki se zahvaljujem ovom prilikom. Baka je pružila podršku u vidu Jest. hrane, sendviča, a bili su i ti ljudi koji su imali sluha za sport. Znači, voleli su čim su vam Mali broj pružili ljudi, podršku. ali bilo ih, da. I to su uglavnom sve ljudi, Duli i Gaja su ljudi iz grada koje znamo. Da. Često smo pili kafu tamo, Vukas i Torbas su se družili, znali su se od ranije, pa je malo tu postavili neka veza tog tipa. Ali što se tiče Vlade Ćordaša, to je momak koji bukvalno smo ga upoznali na terenima, kultnim terenima Jugova, gde smo pikali basket svaki dan, gde su oni prepoznali tu. Bilo ih i još dosta, nije tu samo Vlada i Dule i Gaja, bilo je tu dosta ljudi koji su pružili pomoć, koliko je ko mogao u tom trenutku. Tako da, stvarno, da nije bilo tih ljudi, ne bi postojalo na Anonimus. Lepo je to, baš Marko i ja smo o tome pričali u prvoj našoj epizodi, spomenuli smo da današnje vreme baš fale tako ti neki ljudi koji vole sport i da žele da pomognu mladim momcima, vidi i kaže, aj momci, mi ćemo biti sponzori da igrate turnire, što eto, i vi ste zahvaljujući tim ljudima, oni su vam pomogli, ko da su čuli, eto momci ide, ajde mi da ih podržimo, što da ne, vi ste se dogovorili, eto, oni su vas podržali, što ste vi njima sad, kad pogledaš s ove distance, vratili gledajući gde ste igrali i koje sve turnire igrate. Tako je. Pa svakako, spomenuo si baš da mislim da mi živimo u takvoj zemlji da ljudi baš teško prepoznaju taj neki, pa ne znam kako da se izrazim, da neko vide, ovi momci imaju potencijala, dobri su u tom sportu. Da neko ima tu smelost da se usudi, to je možda tim ljudima jako malo, a tim momcima u tom trenutku jako mnogo. Kako ne? I jako mi je krivo zbog toga jer rezultati pokazuju Srbije prvak, svetski prvak, evropski prvak, dugi niz godina, olimpijski igre nam izmeću, ajde, ali doći će i to, Bože zdravlja. Tako da mislim da Srbija ima toliko bisera mladih koji treba da se kane i da samo to neko treba da prepozna. Možda ti momci nisu u finansijskoj situaciji da sebi priušte tako nešto, tako da voleo bih kada bi ljudi to prepoznali u što većem broju, da se jave i da pomognu ko može. Evo, mi bi ovim putem pozvali ljude koji gledaju ovu emisiju
da pomognu mladima gde vide u svom mestu, da neki momci igraju bilo koji sport, ne mora samo u basket, ali dovoljno je da pogledaju rangiranje na tabelama, igrači, klubovi, kakvi turniri se igraju, posebno u Srbiji, a da ne pričam dalje. Znači, to su momci puni potencijala, momci koji igraju, željni su dokazivanja. Zato ih treba pomoći, pa na kraju krajeva i vi ste rekli na početku, ako treba da stane i neka lokalna samouprava, grad iz tog mesta, jer ti momci vraćaju rezultatima. Evo, dovoljno je da pogledamo na vašem primjeru. Tvoja ekipa, gde sve igrate, gde ste išli, koje ekipe, mislim o tom potom pričat ćemo u nastavku, ali to je dovoljno pokazatelj da rezultati se ostvaruju, da podrška, ako se pruži, mogu biti još bolji rezultati. Da, malo strpljenja i podrške i sve će to biti kako treba, ako ekipa naravno ima kvalitet, ako nije ono čisto da se ide na ekskurzije ili tako nešto, samo je potrebno strpljenje i sve će to biti kako treba. Jeste. Johnny, slažem se sa tobom i ja sam prolazio kroz sve to. Za sponzorstvo je jako teško i ovom prilikom bih apelovao sve dobre ljude koji imaju, što se kaže, sportskog njuha i sluha da pomognu mlađim igračima i ekipama da se po lokalnim gradovima finansiraju, pomognu ekipe, Trix3 ekipe da se uključe u Trix3 karavan i ti momci će sigurno im vratiti. Evo, sada bih te, Johnny, pitao, pošto smo se viđali letos na turnirima, Johnny i Wolves iz Smederevske Palanke. Pre nego što počneš sa svojim izlaganjem, ovom prilikom bih pozdravio Gorana Ostojića Ostoju, bukvalno tim menadžera, sportskog menadžera Wolvesa, pozdrav Ostoja, brate. Boss. Da, imali ste odlične uspehe na ovom Trix3 karavanu, Trix3 Srbija. Pa da, Bog se zove Wolvesi, to je moja, pa mogu slobodno da kažem, matična ekipa kao i Anonimus, jer ja te godine kada sam počeo da igram sa Anonimusima, igrao sam možda čak te sezone i više turnira za Wolvese, tako da ih smatram matičnom ekipom i bukvalno su mi kao braća, počevši od Ostoje i Minje. Tu je mnogo igrača prošlo kroz tu ekipu, njih dvojica su i dalje tu. Tako je, rekao si pe ove sezone, igrom slučaja, ja sam raskinuo ugovor sa Partizanom, tome ćemo ajde kasnije. Naravno. Imao sam tu zabranu da igram World Tour u vidu Challengera i Mastersa, otvorila se ta prilika da igram sa ekipom Wolvesa. U tom trenutku smo bili tu Minja i ja, uz neki dogovor zajedno sa Ostojom, koga ćemo, šta ćemo, našli smo taj neki, da kažemo, sad već idealan sastav u vidu Novaka Goneta i Đuke, tako... Đure Dautović, izvini što ti upadam u reč. Tako je, zabao sam, izvinjavam se. Nema veze. Đure Dautovića. Sastav je funkcionisao, mogu sad već slobodno da kažem, fenomenalno, jer mi smo ekipa koja nije odradila ni jedan trening. Celo ovo leto, bukvalno smo se viđali od subote do subote, nedelje do nedelje, zavisnosti kad je turnir. Igrali smo na taj neki individualni kvalitet, neki dogovor, bukvalno sednemo na kafu, kako ćemo ovo da branimo, ovo ćemo ovo ćemo u sviču. Napad, postavljat ćemo, imali smo tu 2-3 napada, nismo komplikovali ništa da ne opterećemo sada. Ja mislim da smo čak prvi turnir, kada smo se videli, osvojili odmah. Prvo pomoško. Da, posle sve teklo... Gde ste uzeli prvi turnir? Ja mislim da je u Kragovicu bio, ali to je bilo u nedelju. U nedelju smo igrali u tom sastavu, a dan pre toga je bio u Noćiki turnir. I u subotu tu smo igrali u sastavu Petar Šparović, Stefan Torbica, Minje i ja. Osvojili smo administrativnim putem, kiše, pana, igrom slučaja nešto, nemam pojma ni ja, bodovi neki, ja, džabu. Na kraju smo mi odneli kao prvo mesto, sutradan smo igrali u sastavu Đuka Dautović, Gole, Minje i ja. Iskreno, ja sam očekivao, daj Bože, neko četvrtfinale i meni i Minju je malo stigu umor, ali ponavno nas cela atmosfera. Nekako je igra tekla samo od sebe i uklopili smo se na prvu, što bi se reklo, i to je baš onako kliknulo i stvarno smo lepo igrali.
Igrali smo kao da treniramo svaki dan, kao da se viđemo i znamo već 2-3 godine unazad. Svaka čast, brate. Sticam okolnosti sam vas gledao u Požarevcu, gde ste nadmoćno osvojili prvo mesto, gde ste u finalu pobedili isto naše drugare, ekipu koju sam ja oformio zbog nekih razloga. Nažalost, Požarevljani se tada nisu pojavili u svome gradu da igraju, pa sam brže bolje ja ekipu napravio od dobrih igrača, vaših drugara isto, iz Velike Plane i Svilajnca, tako da ste od korak po korak, što se kaže, išli i lagano ste osvojili turnir. Pa da, rekao je, imali smo težak basket, baš smo govorili jako interesani da nikad lakše nismo osvojili turnir do sada. Evo ja već igram basket, da kažemo, profesionalnom nivou već 3 godine, ovo je 3. godina. I stvarno imao sam utisak neki posle tog turnira kao da nikad lakše nisam osvojio taj turnir. U Požarevcu. Nije sad da zvuči nadovoljno, ne želim da zvuči tako, ali stvarno ekipa se uklopila tako i delovali smo na terenu jako moćno. Koristili smo sve mane protivnika, u napadu smo igrali pametno, nismo se grupirali, svaki basket smo ulazili 200% pripremljeni, fokusirani i baš smo, što ti kažeš, lagano iznali taj turnir. Bio je težak basket protiv Žigona i Momaka u polufinalu. Oni su uvek nezgodni, ali eto kažemo, finale, sve su to drugari naši košarkaši, znamo se mi dugo sad. U ovom sportu je bitno iskustvo dosta. Ekipa KPZ-a u tom trenutku nije baš bila, što se tiče iskustva, na tom nivou, tako da smo na to neko iskustvo, da kažem, odneli pobedu u finalu. Johnny, igrao si i čini mi se 2 ili 3 puta za KPZ 012, Požarevačku ekipu. Tako je. Kako iskustvo imaš sa... Si igrao sa Pejom tad zajedno u ekipi? Nisam šteta. Nisam imao prilike da igram sa Pejom ekipi, nadam se da će mi se pružiti šansa sljedeće godine. Pa jedino veteranski neki turnir sa Markom. Pa naći ćemo mi nešto. Naći ćemo uvek se nađe. Za dušu, što bi se rekli. Naravno, baš tako. To je, mislim, baš sad spomenuo, ja mislim da to baš nakon raskida ugovora sa Partizanom, prvi turnir koji sam odigrao bila sa ekipom KPZ-a u Kragujevcu. Pod krovom KSS, ja mislim. Da. X3 Srbija. Ko je igrao tada? U sastavu igrali smo ja, Špara, Save Tešić i Kjeza, mislim da je. Mladen Stojanović Kjeza. Dobro, što niste ekipa plaćana s tobom. Tako je, da. Mislim, znamo se mi sa košarkaških terena, Aleksandar Tešić, Save i Špara su mi kućni prijatelji, najbolji drugari, tako da nije bilo teško da se uklopimo. Bio je malo problem što se tiče sajza i visine, ali nadoknadili smo nekim šutim, ludim. Nije bio loš turnir. Pa dobro, 3. mesto ste, čini mi se, osvojili, jeste? Naleteli smo u polufinalu na ekipu... Istočno Sarajevo. Tako je, da, momci svi 2-3... Ozbiljna ekipa. I mislim iskreno da u tom basketu... Su oni osvojili turnir? Nisu, oni su na kraju izgubili od ekipe Vulsa u finalu. Od tvojih Vulsa? Od mojih Vulsa, da. Izgubili su u finalu, Vulsi su taj turnir iznali muški, baš muški, igrali su kao sat od prvog basketa do posljednjeg, tako da, ali zadovoljeni smo se mi sa 3. mestom, jer realno, nije ni bilo realno da se pobedi Sarajevo. Jasno, samo ste se skupili. A Vulsima leži Kragujevac, koliko vidim, tu osvajaju. Da, leži. Pa dobro, Johnny, mogu da ti kažem za sada u razgovoru jedna impresivna basket karijera. Reci nam sad, kad smo se već dotakli Partizana, kako je došlo to do te situacije da ti nastupaš za Partizan? Je li to bilo u prvoj godini formiranja ekipe ili posle toga? Nije. U prvoj godini formiranja ekipe Partizana ja sam igrao za ekipu Denjuba, moram da spomenem, jer je to ekipa koja mene bukvalno žargonski rečeno ispucala u orbitu basketa. Lansirala, što bi se rekli. Lansirala u neki svetski basket. Kada je to bilo? To je bilo 2022. godine i baš je bila neka teška godina, jer počela je korona, je bila još uvek tada zastupljena, mene je virus zakačio, imao sam problema sa srcem, bilo je tu nekih
početak sezone, da ja sam dobio poziv od Mikija Milovanovića da odigram turnir sa njima za ekipu UBA. Ne zvaničnu ekipu UBA, ali neka oformljena ekipa, čisto da odigramo turnir na Kalemegdanu. Iscepali smo taj turnir, nedelju dana kasnije u istom tom sastavu, samo sa Vukom Obradinovićem, taj je bio poznat Vuk, igrao si mnogo turnira protiv njega. Sa Vukom sam igrao i Mikijem i to je bio Kinez, igrač UBA u tom trenutku, igrao sa nama. Igrom slučaja, mi smo se vraćali tada iz Niša, oni su bili na nekoj telefonskoj vezi sa nekim čovjekom iz Rusije, posle se ispostavilo da nam je to bio menadžer. Dobio sam poziv od Vuka, koji je bukvalno bio, Johnny, da li želiš da bukvalno sa, da kažemo, neprofesionalnog pređeš na profesionalno bavljanje basketa. Gde sam ja morao da donesem odluku, jer ta odluka je značajna da ja neću moći od avgusta meseca da se priključim nekoj 5-5 ekipi i to je bila jako teška odluka za mene. Sećam se da mi baš nije bilo svejedno, nisam znao šta da mu odgovorim. Mislim da sam mu posle nekih 2-3 dana odgovorio, pristao sam na to. Ko ti je tad, verovatno, ti je neko savjetovo ili ajde Johnny, ajde? Pa jesu, da, i drugari. Pričao sam ja sa i prijateljima, drugarima, porodicom, svi smo bili tu, baš se digla fama oko toga šta, kako, ovo, ono, i na kraju smo svi kolektivno odlučili da je to možda i najbolji potez za mene i prihvatio sam taj poziv. U tom trenutku ekipa još nije bila napravljena, a čekala nas se potvrda tada svetskih prvaka Bogdana Dragovića i Nikole Vukovića Vufija. I njihova saglasnost je trebala, što se tiče da li su za to da ja dođem i sve to, baš je bilo komplikovano sve to, tih nedelju dve, baš je bilo ono, povuci, potegni, ja nisam baš znao na čemu sam. Na kraju se oformila ekipa, kasnije nam se pridružio Miloš Antić, moj prijatelj iz reprezentacije i jako dobar prijatelj van terena, ovom prilikom ga pozdravljam. I tako je sve počelo. Tako je počela moja profesionalna karijera, da kažemo 3x3 karijera. Znači, morale su kockice da se poklope i bio je poziv kao u Cecinoj pesmi koji se ne odbija, tako? Bukvalno tako. Bravo, svaka čast. To je bila moja prva godina profesionalnog bavljenja s 3x3 sportom, a to je i prva godina kako je Partizan 3x3 nastao. Tako da imao sam priliku i da igram te godine protiv Partizana. Izgubili smo, ja mislim, u polufinalu, ako se ne varam, Light Questa u Zagrebu. Hakam na taksiju, ti Peo, znaš. Da, čuveni turnir, kultni u Zagrebu, kultni, stvarno atmosfera i generalno ceo turnir kao turnir je fantastičan, stvarno je bilo uživanje igrati, ono i čast. Izgubili smo od ekipe Partizana koja je tada igrala sa tadašnjim trenerom Šometom Boškovićem, koji je bukvalno kao trener uletao umjesto nekog od njih, ne znam tačno koga. Dobili su nas taj basket, Čaka je dao za pobedu, tako da sam imao prilike da se susrećem s Partizanom u toj njihovoj prvoj godini osnivanja. Super. Znači, vi ste prve godine formiranja tvoje ekipe, odmah je jako krenulo, imao si dobre saigrače. Da. I već prve godine si se ti pokazao. Pa na početku je stvarno bilo, imao sam stvarno taj problem, jer generalno sam i kao mali imao taj problem da sam želeo da sve bude savršeno, da sve bude kako treba, imao sam malo i taj strah, zent. Ipak sam igrao u ekipi, do juče sam igrao, da kažemo, protiv njih, gledao sam ih na YouTube-u i odjednom sad sam ja sa njima u ekipi, a oni momci su osvajači finalnog Mastersa, Bogdan Dragović, poznat svima po čuvenoj trojici u finalu protiv ekipe Novog Sada, Vufi tu, Vuko Vrdinović isto basketaš poznati, tako da baš mi je bio problem u početku da se i pokaže malo i nisam znao ni kako da se ponašam, ali sve to, ali kako je vreme odmicalo, sve je to došlo na svoje i na kraju sezone. Imali smo taj utisak da tek na kraju sezone smo mi počeli da igramo basket na baš visokom nivou i jako mi je žao i dan danas što ta ekipa nije ostala barem još godinu dana
zajedno, jer mislim, imam osjećaj da je moglo da napravi mnogo velike rezultate. A te sezone? Jeste imali neke, da kažem, zapažene rezultate? Gde ste... Te sezone izašli smo na svetsku scenu, igrali smo Poitras Challenger, tamo smo bili 4. Izgubili smo od ekipe Washingtona u polufinalu i osvojili smo finalni u Grčkoj. Ja sam baš u finalu protiv ekipe Düsseldorfa, ako se ne varam, dao koš za pobedu i tim košem smo obezbedili Masters u Parizu, na koji ja kasnije nisam mogao da idem, ni Antić, jer se poklopilo, taj Masters je bio isti vikend kad i svetsko u 23. A, vi ste za reprezentaciju. Tako je, pa naravno, meni je uvijek bila čast da je poziv za reprezentaciju u bilo kom sportu, što ja kažem, da li to bio stoni tenis ili bilo šta, ne znam ja šta, to se ne odbija nikad. Tako je. Baš tako, slažem se sa tobom. A poziv za reprezentaciju, kako je sledio taj poziv? Kako si uopšte saznao, neko ti rekao, kontaktirao ili ti rekao, mali, bit će poziva, gledali su? Pa ne, nisam imao pojma, stvarno, niti je bilo nekih naznaka, ja sam znao da, saznao sam da je Srbija dobila taj slot, to mesto, wild kartu, tako što je FIBA izbacila rusku reprezentaciju i mi smo tim putem dobili mesto na tom U23 svetskom prvenstvu. Ali nisam imao nikakve naznake, samo je stigao poziv posle finalnog turnira u Grčkoj. Sećam se, Miloš Antić i ja smo bili na aerodromu i stiže nam poziv od selektora Danila Lukića i Marka Ždera, gde bukvalno su samo postavili pitanje, momci, da li se vidimo u ponedeljak, pripreme kreću, odabrali smo taj sastav, jel se vidimo u ponedeljak u Vizuri, mi smo Anta je na to i navikao, jer on je i ranije igrao za mlađe kategorije U18, U20, meni u tom trenutku to bilo vanserijski ostvarenje sna, malo sam se bio i pogubio, bukvalno sam rekao samo da, naravno, vidimo se, nisam ni razmišljao ni da li, naravno, nikakva obaveza ne dolaze u obzir, ali umor, samo smo rekli da i otišli na pripreme sa reprezentacijom. Kod tebe to krenulo, što bi se reklo, brzo, odjednom. Prvo poziv ozbiljnih igrača za ozbiljnu ekipu. Da. Koš za pobedu u Grčkoj finale, poziv za reprezentaciju. Nisi sve tako brzo da se desi, ni sam nisi, verujem, očekivao. Pa jeste, to je valjda draž ovog sporta, što se sve dešava brzo i što je ništa ne može da se planira u ovom sportu. Bukvalno se sve dešava iz nedelje u nedelju, od turnira do turnira i to Peja najbolje zna. Tako da ta godina mi je bukvalno baš, što se kaže, roller coaster godina, jer je počela jako loše na nekom zdravstvenom planu i stanju, a završila se najlepše moguće osvajanje medalje na tom svetskom prvenstvu i kasnije pozivom Partizana da potpišem za njih. Brzo, turbulentno i dinamično, što bi se reklo. Johnny, jedno pitanje. Anonimusi, Wolvesi, Danube, Partizan. Ostvarenje sna. Verujem. Reci nam, pre nego što pređemo na Partizan, hteli bi ljudi sigurno da znaju prvenstvo sa reprezentacijom, ko je bio s tobom u ekipi, gde ste igrali, kako je išao tok turnira, da li se sećaš nekog igrača koji se tad izdvajao, koji je sad aktuelan igra za neku od stranih ekipa? Pa ajde prvo da krenemo od nas. Igrao sam u ekipi sa već poznatim basketašima, sadašnjim članom Limana, Aleksom Stojanovićem, Milošem Antićem i Nikolom Kovačevićem. Mi smo činili tim Srbije do 23 godine, selektor Danilo Lukić, pomoćni trener Njegoš Milović. Što se tiče samog turnira, generalno, tu su bile sve najbolje reprezentacije na svetu. Mi smo bili u grupi sa, ako se ne varam, Izraelom, Kazahstanom i Nemačkom. Ako se ne varam, možda grešim. Gde ste igrali? U Bukureštu se održavalo svetsko prvenstvo. Generalno, ja nisam imao predstavu koliko je teško nositi dres reprezentacije. Igrao sam i velike turnire, ajde kažem, igrao sam Challenger te godine, igrao sam
te neke finalne Light Quest turnire i nikad neću da zaboravim onaj osjećaj kada sam ja prvi put kročio sa dresa reprezentacije, sa prezimenom na leđima, sa grbom na dresu. Himna, adrenalin. Nismo imali himnu, imali smo pesmu THCF-a Igri i pobedi, da. Dobro. Ali svakako je bilo nezaboravno osjećaj. Sećam se da su mi noge, bukvalno su mi se noge odsekle, u glavi mi je, čoveče, znaš, basket kreće, ja ne znam gde se nalazi. Nemoj samo neki zicer da upravo možeš. Stvarno, znači, baš je bilo napeto i trema me baš pojela, ali kako je basket tekao, bukvalno kako smo ušli u prvi basket, to se posle nekih minut i po i zaboravilo i posle sve teklo samo od sebe. Ali stvarno je čast i privilegija što se tiče svega toga predstavljati svoju zemlju i nositi dres reprezentacije. Kako je u grupi prošlo? Prošetali se ili? Nismo se baš prošetali, ali bili smo ubedljivo najkvalitetniji sastav u grupi što se tiče ostalih reprezentacija. Sa ekipom Izraela smo vodili, ako se ne varam, bilo je u jednom trenutku i 10-11 poena razlike. Na kraju smo došli do toga da basket rešavamo sa 2 dvojke vezane na kraju. Ja sam dao obe dvojke. Sa ekipom, reprezentacijom Nemačke isto bio tesan basket, tu smo negde pri kraju prelomili taj basket. Mogu slobodno da kažem da je sa ekipom Kazahstana možda čak i bio, da kažem, ako može da se kaže, najlakši basket. Oni su bili totalni outsideri. Pa, jesu. Ne volim da ih nazivam tako, ali jesu. Jasno, ali jesu, realno jesu. U odnosu na ostale reprezentacije jesu, da. Četvrtfinale, ja mislim da smo išli na Japan, isto brza, nezgodna ekipa, Japanci, mali, niski. Kao u svakom sportu, brzi, mali, niski. Bukvalno, da. Pogotovo nadovezao bih se sad na to što pričaš, Azijati, azijske reprezentacije su jako nezgodne, kao što su Japan, Kina, imaju čudan stil, bukvalno su svi kao pivske flaše i samo šutiraju. Da, bravo, baš tako. Sećam se da su nas iznenadili, ja mislim, na početku basketa sa nekim dvojkama, ali smo brzo stisli redove i iznali taj basket kako treba i onda je u polufinalu po meni je to bila najbolja reprezentacija na celom svetskom prvenstvu, ekipa Francuske. Reprezentacija Francuske koja je u tom trenutku imala i igrače koji su igrali prvu košarkašku ligu Francuske i stvarno kvalitetni momci, obučeni košarkaški, basketaški, atlete ozbiljne i stvarno je bio zahtevan basket, ali bukvalno od prve sekunde basketa smo ušli namanjeni, što bi se reklo, 200% koncentracija sa 200% energije, pobedili smo taj basket i onda ide neslavno finale. Neslavno finale protiv Poljske, koje ću pamtiti sigurno do kraja života, što se kaže, jer nije viđeno, ja mislim, u ovom sportu da je neka ekipa toliko bila dominantnija od druge, da smo mi u jednom trenutku vodili 17-10 i ja u tom trenutku imam 2 bacanja. Mašim oba bacanja, mi posle toga prijamo koš za koš, odlazimo na 20-15 i posle toga je istorija gde svako od igrača imao barem po jedan šut za pobedu. Svi su hteli da budu heroji. Pa, bukvalno da. Šta ste dvojke ili ste Ne, samo je ušla neka panika, bukvalno smo hteli da se što pre završi basket, takav neki utisak, da što pre završimo da idemo da slavimo, jer smo i mi bili svesni bukvalno kako je krenuo basket da mi ovo peške osvojimo. I to ne mogu da oprostim sebi zato što smo se toliko opustili, što sam ja sebi dozvolio da kada sam stao na tu liniju za slobodna bacanja, ja kao, da kažemo, šuter i jedan od boljih izvođača penala, sam dozvolio sebi da razmišljam o tome, čoveče, ja i ako promašim ovo, mi dobijamo ovaj basket. Ta rečenica mi dan danas prolazi kroz glavu i dosta toga me je naučio taj basket, da nikada ne treba odustajati, predavati i da do kraja, do posljednje sekunde basketa treba igrati jako čvrsto sa 100% koncentracije, jer možda se desi kao nama u tom trenutku da sa vojstva 17-10, posle 20-15, mi na kraju izgubimo basket.
Izgubili smo to finale i stvarno smo jako teško podneli. Nismo bukvalno mogli da dođemo sebi, sigurno jedno sat i po, dva. Posle je bila i neka žurka, after party je bio u centru Bukurešta, gde smo mi onako pokisli kao ajde idemo ovo ono. Posle par pića se to malo i zaboravilo, ajde kao slavlje, jebi ga opet, nije mala stvar, ti si vice šampion sveta do 23 godine kad realno pogledaš. Da. Ali opet je neki Na koji način ste vi došli? Opet je neki gorak, jako gorak ukus ostao jer smo mi bukvalno sami sebe pobedili taj basket. Recimo, je li bio prenos tada možda tih utakmica? Ja mislim da jeste, na sport klubu jeste. A možemo na YouTube-u da nađemo. Da, pa ne, pitam te zato što... Ima prenos, bio na sport klubu. Obično, kad je prenos i tako neka situacija, mogu da zamislim narod koji je gledao to, ma idite bre i vi, sad sam vas gledao i vas i finale i sve. Pozivi su stizali sa svih strana i od Deke Majstorovića, Stojačića, reprezentativaca naši koji su nam bukvalno udelili tu neku podršku, gde i Deki sam rekao, on je igrom slučaja izgubio te Poljske isto trojkom za pobedu, da nam ljudi, dešava se to, glave gore, ovo vam je za nauk, tako da... Nema opuštanja, do kraja jako. Johnny, jedno pitanje, evo, gledamo je sad i ti i ja, da li je više puta ispoštovala ili nije? Pa mogu slobodno da kažem da nije. Nije? Da, tako da mi je ostalo dužno za Bože zdravlje. Hteo sam da kažem da si klačar, s obzirom da si rekao par šuteva, pobeda, sve. Pa bilo je stvarno, mogu da se pohvalim time da sam ubacio dosta šuteva za pobedu. Nisam mnogo ni promašio, ali mislim da mi je dužno. Pogotovo ta dva bacanja su bila klač i zato mi je dužno. Doći će sve na svoje mesto. Ako ništa, olimpijada bar. Bože zdravlje. Bože zdravlje. Da ne idemo sad daleko, ali Bože zdravlje. Johnny, pošto smo ispričali veoma interesantnu tvoju evoluciju i stepenik po stepenik, sada da ne nabrajem ekipe, došli smo možda do vrhunca tvoje karijere, u tvojoj karijeri, 3x3 Partizan. Šta možeš da nam kažeš o tom putešestviju u Partizanu? Pa, mogu da počnem tako što da kažem slobodno da je to meni bilo ostvarenje sna. Jer ja sam navijač Partizana, bukvalno od malih nogu. Ujak, to je porodično tako, ujak me nagovarao stalno Partizan, tako da navijam za Partizan baš od malih nogu i meni je to stvarno bilo nestvarno sve to što se dešavalo u tom trenutku. Ja sam trenirao sa ekipom Partizana jedan dobar period, nekih mesec i po dana. I posle toga usledio poziv Nebojše Boškovića na inicijativu dosta i Stefana Torbice i Ivana Žuće Popovića. U priliku bih hteli Žuću da pozdravimo našeg brata. Pozdrav za brata Žuću i za Stefana Torbicu i nadamo se da ćemo ih veoma brzo ugostiti u našem studiju. Svakako mora, da, to pogotovo Žuća, on je legenda ovog sporta. Pozdrav za brata. Na njihovu inicijativu sa Jašo neverovatno i mene najviše i pozvao i svidalo mu se to što sam ratnik, što volim da treniram, što volim da dajem 200% sebe, što nije bio... Kako to čudno sad zvuči, s obzirom šta si rekao. Nije bilo tako na početku, da kažemo, te neke 3x3 karijere i tako je sve počelo. Za mene je bukvalno baš bilo nestvarno jer trenirati u maloj areni, Partizanov grb na sredini terena, pre i posle treninga, viđati igrače Partizana, košarkaše, meni je bukvalno sve do tog dana izgledalo sve to kao san. Koje godine je to bilo? To je prošle godine, 2023. na 23. Da. Johnny, po tvojoj priči vidim, brate, da s obzirom da si rekao na početku s kolena na koleno, da je to porodična tradicija navijanja za Partizan, da baš iskreno voliš taj klub i taj grb. Da, kako se zove, uglavnom muški deo porodice, ujak, deda, ja i majka navijamo za Partizan, a baba, tetka su strasne navijačice. Dobro, podelili ste se. Tako da, podelili smo se ravnopravno. I stvarno, ceo taj potpis sam ja previše shvatio nekako
Pa mogu slobodno da kažem lično, jer meni je to bukvalno bilo ostvarenje mog sna nekog dečačkog i shvatio sam da ja bukvalno moram da dajem 500% sebe da bih opravdao očekivanja trenera Šoneta, pomoćnog trenera Alena, jer nisu me valjda za džabe pozvali i dali priliku od svih momaka moje godište da se nađem Johnny, kakva je konekcija bila između tebe i trenera, tebe i ostalih saigrača? Ko je igrao tad s tobom u te sezone? Konekcija sa trenerom Šonetom i Alenom je bila na vrhunskom nivou, nije to sad neka nauka, oni su treneri, mi smo igrači, mi sprovodimo u delo njihove želje, treniramo maksimalno i to je to u suštini, nema tu neke sad prevelike nauke. Šon je inače veliki radnik i odličan je basketaš i odličan igrač bio i dobar je čovek. Ja sam imao tu čast i privilegiju da 2 puta igram na svetskom prvenstvu u Moskvi sa njime i nadam se da će i on doći kako se zove kod nas. I mi se nadam, ovim putem zovemo Šoneta i hteli bismo da kažemo, evo Marko je donao dres Srbija broj 16 kada su nastupali u Moskvi na nezvaničnom svetskom šampionatu i ovom prilikom Marko je doneo trofej 1 iz Rusije. Da, to je ajde da pređemo sa tog trofeja, pošto je to lično. Moram da te prekinem Teo ovom prilikom kada već pričamo o poklonima. Momci, donosam ja vama jedan poklon, mali znak pažnje, dres Partizana od ove godine. Super. Sa Mastersa, nadam se da ćete naći mesto za njega ovde u lepom studiju. To sigurno, naći ćemo. Živio, hvala. Hvala, brate, naći ćemo. Pa da otvorimo ovaj serijal kako valja. Baš tako. Da snimate što duže. Hvala ti puno. Da snimamo 100 godina, što se kaže. 100 godina. Da trajemo. Evo kad smo malo pre smo se dotakli teme, ovo je trofej iz sada već, moram da kažem, daleke 2008. godine, iz avgusta meseca. To je finale NLB Advanced Street Basketa 4x4, gde smo baš bukvalno se prošetali da ne budem lažno skroman. Da, o tome smo pričali u prvoj Da, epizodi. i evo ovo je individualno priznanje za najboljeg trojkaša šutera sa svetskog prvenstva iz 2009. isto. Godinu dana Možeš li, Marko, da podigneš, pošto vidim da je lepo urađen kao trojka, kristalna lopta. Evo da, kao ovo su ruke. To je iz Moskve. Da, to je sa svetskog prvenstva iz Moskve. Prvo svetsko, ali tako? Da se tada ne, drugo koje si igrao. Tada sam igrao u ekipi sa Devrnja Bogoljub, Sandić Viktor, Nikola Kruševac i moja malenkost. Moram da kažem da ovog trofeja ne bi ni bilo, da nisu igrali Holanđani. Eto, protiv njih sam ubacio jedno 5-6 trojki, tako da, eto, dobio sam to laskavo priznanje, što se kaže. Svaka čast. Malo smo skrenuli sa teme, ali... Kad je Šoneta spomenuo, da se vratimo sa Šoneta Moskve, NLB lige na tvoje obaveze i kako je to teklo u Partizanu? Pa, dosta je bilo naporno, što je Peja i sam rekao, Šone je radnik veliki, što bi mi rekli, care, voli da trenira i ne ostavlja ništa slučaju. Tako da, kod njega je uvek bilo ono da što više treninga, što više rada umaže, što će bolji rezultati doći, tako da cijela godina prošla je tekla jako turbulentno, mi kao ekipa smo se prvo upoznavali, Marko Čakarević je negde posle nekih meseci i po dana u dogovoru sa klubom, sad ne bih nija da zalazim toliko jer ne znam tačno šta je tu bilo, razišli su se, Čaka na svoju stranu, mi smo ostali, cepali smo tu neke turnire, trenirali jako, spremali se za sezonu, kasnije nam se pridružio i Stefan Milivojević Šalitra i moj prijatelj veliki Andrej Milutinović kojem je to bio prvi put da se susreće sa generalnom sportom 3x3 i stvarno je bila turbulentna sezona jer imali smo mladog igrača u vidu mene u kome je sve to bilo novo,
trebalo je vremena da se ja uhodam, da osetim te velike turnire, a Andra isto momak koji je do tada igrao, koji ima zavidnu košarkašku karijeru, kome je sve to novo i treba mu vremena dok se uhoda, dok oseti malo sport i sve to. Šalitra, momak isto koji nije do tada igrao neke velike turnire, tako da je bila podeljena ekipa 50-50, 50% momci koji su pre toga bili tu i koji su znali šta ih očekuje i 50% mi, da kažemo novi igrači koji je trebalo da prođu kroz ceo taj proces. Tako da, jako je zanimljivo bilo, ne mogu da kažem, i stvarno smo mnogo trenirali i ništa što se te sezone dešavalo nije bilo slučajno. Mogu slobodno da kažem, negde na polovini sezone, oko jula meseca, iz nekih nepoznatih razloga, neprofesionalizma nekog iz vrha kluba, da ne ulazim u detalje i sad u te stvari ne bih baš volao, ali negde od jula meseca pa do kraja sezone mi nismo primali nikakva novčana sredstva u vidu plate, nikakvi dogovori koji smo mi imali sa klubom i sa ljudima u unutrašnjosti kluba nisu ispoštovani. Bukvalno smo bili ostavljeni sami sebi da se snalazimo kako i šta. Sećam se jednog sastanka gde bukvalno bili smo na ivici od toga, delilo nas je bukvalno jedna odluka da ćemo da prekinemo sezonu i da svako ide svojim putem ili ćemo da skupimo redove i na neku želju, neki inat da teramo dalje. Mogu slobodno da kažem da cela ta neka situacija koja je bila u tom trenutku što se tiče novca, svega, da je nas to hranilo i guralo ka tome da mi na kraju sezone igramo i finalni turnir, da posle toga osvojimo i Challenger i Masters, da igramo i finale Mastersa i sad iz nekog ovog ugla mogu slobodno da kažem da je možda čak i dobro što se to desilo. Što bi se reklo, grobarski inat je proradio vama. Grobarski inat, da. Stvarno nije bilo lako u tim trenucima doneti tu odluku jer u tom trenutku imamo dva igrača u ekipi koji imaju porodice kod kuće, Marko i Andra, Šone, trener isto takođe, Amen, porodica, ajde, Šalitra, Torbica i ja smo mlađi igrači, Ivan Popović, Žuća, takođe u tom trenutku, ok, Berenica, da kažemo, nije bilo lako kompenzovati sve to i sklopiti da bude sve kako treba. Ste se vi sami tad organizovali, sve sami finansirali, išli, pošto kaže sam da je kasno. Nismo sve sami, jer uglavnom te turnire, Challenger i Master se to uglavnom plaća FIBA. Da, šalje neki novac za putovanja i smeštaje, ali tu je Šonetova zasluga najveća, jer je on taj koji je nosio najveći teret na leđima, koji je morao da na oba kraja terena, što se kaže, i sa ljudima iz kluba i sa nama na terenu da nađe neki balans, da sve to funkcioniše i da idemo zajedno ka istom cilju. On je bio spona između vas. Bukvalno da kažemo spona i stvarno svaka mu čast na tome jer je izvukao iz nas maksimuma 6 ratnika, da kažem 6 kjera gladnih koji su stvarno bez jedne reči govora radili, trenirali i kasnije sve to došlo na naplatu u vidu osvajanja i raznih Mastersa, Challengera i red. Ste vi tad beše osvojili prvu titulu u Beogradu na trgu, kada je bilo šampion Srbije? Da, to je bila prva titula šampiona Srbije za Partizan prošle godine. U tom trenutku se sve to je krenulo da se dešava. Posle toga je proradio baš taj neki inat, jer bukvalno smo igrali za svoje parče hleba, bukvalno smo spali na to i jako mi je krivo zbog toga jer Partizan je opet veliki kao brend i takve stvari ne bi trebalo da se dešavaju. Ali ajde, vraćam se opet na to da nas je to poguralo da kasnije i ja odigram svoj prvi Challenger, osvojim, posle toga kao nagrada za to sam otišao i na Masters, igrao finale Mastersa i bukvalno smo došli u poziciju, to su da kažemo slatke muke za Šoneta i Janana u tom trenutku, da bilo koji sastav da su poslani na turnir, taj sastav je bio ubitačan. I taj sastav je funkcionisao maksimalno dobro i uigrani smo bili da smo mogli u pola noći, pola dana da promenimo tog četvrtog igrača, da promenimo pola ekipe, to će funkcionisati dobro.
to je bila naša najveća vrlina što nas je spojilo to da budemo kao jedno. Bili ste znači kao jedna prava porodica. Baš Šone nije samo bio trener, on je bio tu verovatno i nalazio i sponzore u toj teškoj situaciji, jer svi znamo kako je kad se nema konekcije između čelnika kluba i kako se zove i igrača, kad se nema sluha, ali dojde to što ti kažeš, nećemo o tome. Naravno, Bog vas je nagradio, išli ste na Masters, išli ste na Challenger, odigrali ste, osvojili ste državno prvenstvo naše zemlje u Beogradu i eto, tako ste nagrađeni. Kažeš, igrali ste završni Masters isto. Da, ovo kako se zove, ja sam se nedao u novembru, baš pred let, tog dana, to večer smo imali let za Bahrein, ja sam trebao da igram taj Masters i igrom slučaj, sparingovali smo protiv ekipe Krupnja, posljednji basket je bio na treningu, dan je pad koncentracije, ja sam doskočio na nogu Mikiju Miloševiću, koji naravno nije namerno postavio nogu tu, dešava se u basketu, sve je to živa igra, onda sam doživao malo težu povredu, momci su otišli na taj Masters, osvojili ga, posle toga smo igrali završni i mogu slobodno da kažem da je sezona bila jako uspešna za klub koji je u nekoj svojoj drugoj godini postojanja ni od čega došao do toga da bude 5. ekipa na svetu. Da. Tako da je to stvarno veliki uspeh i zasluga svih nas, a pre svega Šonete i Jelene, jer su oni nosili najveći teret zbog cele te situacije, jer su bili su ta spona koja je povezivala nas i držala da budemo tu na okupu. Sad jedno pitanje, što bi rekli, glupo pitanje, mada nijedno pitanje je glupo. Kakav ti osjećaj bio s obzirom povreda, sutra dan treba da putuješ, master, završni, a ti za to si se borio, trenirao, grizao i... Jako teško, zato što, baš sam spomenuo bio na početku, ja sam bio najmlađi igrač u toj ekipi i morao sam da radim duplo više i to se od meni očekuje da se borim za te neke svoje, da kažemo, minute, za taj neki nastup na turnirima i stvarno sam radio dosta i došlo je to posle na naplatu, dobio sam i šansu i jako mi je krivo bilo jer osjećao sam u tom trenutku da treba da budem na tom Mastersu, nisam mogao da se pomirim sa tom činjenicom, ali skapirao sam da ja ništa nervoze nemaš. Jebi ga, dešava se povreda, to je sport i uvek će se dešavati, tako da preusmerio sam misli ka tome da se što pre oporavim i vratim na teren, tako da bilo je teško u početku, ali brzo se prebrodilo to. Johnny, jedno pitanje, reci mi, da li ostaje žal u ovom momentu što nisi u Partizanu i da li misliš da ste mogli više u tom momentu? Jako nezgodno pitanje jer ja često komentarišem sa Androm o tome jer mislim da je ta ekipa imala potencijal da bude, pa mogu slobodno da kažem, prvog sveta. Ja mislim da smo imali taj potencijal da budemo prva ekipa sveta jer smo stvarno bili posvećeni i išli smo pravim putem. Šone je čovek koji je, kao i Peja, jedan od osnivača ovog sporta u ovoj zemlji. Ljudi su igraju ovaj sport već 20 i nešto, 30 godina i stvarno znaju šta rade. Šone je znao kako se igračima, znao je da prenese to znanje i stvarno smo, kada je to kliknulo, stvarno smo izgledali moćno. I što kažem, u bilo kom sastavu da smo igrali, mi smo izgledali moćno. Vi ste baš bili ratnička ekipa, gledajući turnire koje sam imao prilike da gledam. Baš ste se borili i to nije, što ti kažeš, nije bilo sad, ne igra možda su slabi, kakve, vi ste grizli, mladi, par iskusnih, ko što kaže Žuče, vi ste grizli, vi ste do kraja išli. Tako je, pa to je taj neki mentalitet koji je Šone imao kao igrač, on je to prenao na nas i hvala mu na tome. Stvarno nas je krasila ta neka borbenost, taj neki inat i ta želja za pobedom, da jednostavno nikome nismo priznavali da je bolji od nas dok nas ne pobedi na terenu. I to je nešto što treba da krasi svaku ekipu u ovom sportu.
sad bi se vratio na ovo tvoje pitanje, Peo, da, ostaje mnogo velika žal i jako mi je krivo što se ove sezone izdešavalo sve što se izdešavalo, što ekipa nije ostala na okupu, igrom slučaja ljudi iz kluba su odlučeni da neki igrači trebaju da ostanu, neki ne, to su neka mutna posla i ne bih iskreno se bavim tim, ostavio bi to za njih. Meni je drago što sam iz cele te priče izašao čistog obraza i ne bih da komentarišem mnogo o tome. Jasno, Johnny. Te igre i igranke neka idu njima na dušu. Tako je. Ti si čisto, što se kaže, prema sebi, prema ostalima, tako da je to najvažnije u celoj priči i sigurno će te Bog nagraditi što ti, moj kolega i ja, želimo da dosegneš bukvalno evropske medalja sa svetske. reprezentacijom. Naravno. Jer tebi se, što bi rekli, ispunio dečački san. Tako Nije u košarci, ko što si zamišljao, ali eto, basket 3-3, osvojio si sa tvojim klubom od malena za koji navijaš, igrao si za njega, osvojio si prvenstvo Srbije, igrao si Masterse, ostaje sad dalje da grizeš, napreduješ i reprezentacija seniorska. Slažem se, to je moj cilj i slobodno mogu da kažem da ne krijem te olimpijske igre u Los Angelesu 2028. Da je neki cilj, neki san na kojem radim, tako da, što se kaže, bitno je da čovjek ima cilj u životu, ja ga svakako imam, pa ćemo vidjeti. Reci nam, evo sad kad smo kod tog cilja i reprezentacije, kažeš olimpijske igre, sam znaš koliko igrača pretenduje za taj dres, koliko je zapravo teško igrati za našu reprezentaciju, doći među ta 4 igrača, koja je konkurencija, koliko igrača u top 100 ekipa. Jeste, naravno, ovo se zove, nadam se, ajde sad malo i možda bezobrazno sa moje strane, da će sadašnja reprezentacija i sadašnja 4 igrača da do tada već uveliko budu u penziji, pa će nama biti malo lakše. Želiš i brzu penziju. Pa, iskreno, osvojeni su ljudi sve što može da se osvoji, tako da mislim da je malo vreme i da pusti i nas da probamo da osvojimo nešto. Johnny je malo ošaljivo rekao normalno, što ne znači da momci treba da idu, nek oni osvajaju sve što mogu i dalje, ali polako da se priključuju neki mlađi momci. Tako je, šalim se naravno, ako se zove, želim im sve najbolje naravno i znam, iskreno, treniram stalno sa njima, tu sam, poznajem ih i znam da će nastaviti taj pobjednički niz. Ove olimpijske igre su možda bile kiks, možda malo i preveliki pritisak na njihovim leđima. To sigurno. Što iskreno stvarno nije lako izneti, ali znaju i oni sami da ko su šta su, tako da očekujemo sljedeće godine da se vrate na taj neki zlatni kolosek i želim im sve najbolje, a na nama mladim igračima je da radimo i da se dokažemo. Da se izborite za to mesto. Što se kaže. A kiks ko kiks, da, ali s obzirom što su momci sve osvojili, cela javnost je gledala kao, eto, tu je sigurna zlatna medalja, tu je momci osvajaju sve, ali... Ljudi koji nisu prošli kroz ovaj sport i koji se nisu bavili 3x3, ne mogu da shvate koliko je ovaj sport nepredvidiv. I tu se bukvalno u sekundi desi nešto što neko ne može ni da zamisli. I sam si imao prilike finale, kako se odvilo finale. U jednom trenutku vodiš 17-10, u sljedećem trenutku si ti već izgubio basket i to je to, nema tu nazad. I stvarno se mnogo brzo igra i to je neka čar koja ovaj sport čini toliko zanimljivim i uzbudljivim. Baš tako. Evo sada, kad smo kod toga, jedna anegdota, bolan poraz u Gradišci na Satelitu. Moj prijatelj i brat, dr. Darko Rnić. Pozdrav za Darka. Imat ćemo priliku da ga ugostimo. Vodili smo u finalu 20:7. Ja mislim da znam za to. To znaju svi. I uspeli smo lagano da izgubimo 21:20. Jer ste samo izvodili loptu kad primite i bacali protivniku ruke? Ne, to su bile promašene šutevi za 3 poena. Svog igrača smo gurnuli
u aut, borba znači ko će da da koš. Ja mislim da mi je Dar baš lepo pričao. Jeste, to je znači... Ko je igrao sve tada u ekipi? Ti, Darko? Darko Rnić, Đorđe Ćirić iz Velike Plane, Ivan Stefanović iz Požarevca i moja malenkost, eto. Znači do tada pobedili smo ekipu Trix3 Maribora 21-8. Znači koja je u tom trenutku bila dobra ekipa. Odlična ekipa, bila odlična ekipa, igrali su sve, kako se zove, satelite, challengere, light questove, nezgodna jako ekipa, bila je ekipa Ekos Romarija. Imao sam tu privilegiju da kada su izgubili u finalu od Buluta u Lipiku na challengeru, mi ih sledeće nedelje dobijemo u Laktašima u finalu sa tvojim sugrađaninom Kraučem, koji je odigrao, koji je tadašnjeg najboljeg igrača i reprezentativca Bosne i Hercegovine, Željka Palavru, stavio u mali džep. Šteta za Dumeta, jer mislimo da je to neiskorišćeni potencijal što se tiče 33. Jest. Reci Peo, da li ima ta utakmica gledalci da bace pogled na YouTube-u, koje godine je bilo, da probaju da nađe? Nažalost nema, to je bilo 2017. Kako se zove godine, nažalost nema. Da li je neko snimao da mi probamo da nađemo pa da ljudima pustimo? Pa pokušat ću preko svojih prijatelja iz Republike Srpske, iz Gradiške, da pronađem taj snimak, ako bude snimak, rado bih da vidite šta je poraz. Tako se nažalost i ne nameštaju utakmice, evo kad mora budem tako poluvulgaran, što se kaže. Inače, kad smo od snimaka za YouTube, našli smo snimak čuvenog finala NLB lige kada ste osvojili, jel tako? Tako je. To ćemo gledalcima da izbacimo na našem YouTube kanalu, poslaćemo link na Instagramu da mogu da pogledaju kako je to tada bilo, prvi put 4-4, osvajač ekipa Srbije, tačnije reprezentacija Srbije. To je i čuveni pehar što si ti rekao, pa da ljudi pogledaju kako je to izgledalo 2008. godine. Avgusta mesec. Tako je. Johnny, odličan si sagovornik. Kako ti se, evo to sad pitanje van basketa, van košarke, kako ti se sviđa u studiju Radio Brava? Novi smo, krenuli smo. Jako vam je prijatno i jako lepo ovde ljudi, ja sam iskreno malo, što se tiče cijelih ovih podcasta i svega toga, malo i tremoraš, pa možda se i primetimo u toku razgovora, ali stvarno jako ste i prijatni i cijela atmosfera je jako prijatna i stvarno bilo mi je zadovoljstvo da večeras budem ovde sa vama. Hvala, brate. Evo ovako, želim ti dobro zdravlje, to je pod brojem 1. Pod brojem 2 da te ovo manje izdaje, da više ulazi i da dosegneš svoje snove i ciljeve i zahvalio bi ti se u moje ime, u ime svog kolege, producenta, što si prihvatio da budeš naš prvi gost. Ja bih hteo isto da ti se zahvalim prvo što si nam pružio podršku pre nego što smo počeli da snimamo, što si nam poslao video snimak podrške, prihvatio si odmah naš poziv, rekao si momci kad god treba, što je nama puno realno značilo, jer mi kao prvi jedinstveni podcast koji se bavi ovom temom Trix3 basketa, da kažemo odmah debitanti, dobili smo podršku od tebe, ne samo od tebe, od par igrača kao na primjer isto i braća Vesković, Ivan Žuća, Špara nam je poslao, Cogo, makedonski reprezentativac i još neki ljudi, sad da ne imenujemo, ali su nam pružili podršku iz organizacije Trix3 Tour Hrvatske, isto, i oni su nas kontaktirali, čak i Trix3 Srbija, pružili su momci podršku i mi isto, što je Marko rekao, tebi se stvarno puno zahvaljujemo, jer ti si naš prvi gost, da kažem, ajde, prva epizoda radili smo Marko i ja, on je bio ujedno moj gost i svoj gost u emisiji, zato što je pionir ovog sporta. Ali ti si nama sad, da kažem, otvorio vrata sa gostovanjima i nadamo se da će ostali igrači hteti i želeti normalno. Mi ovim putem svima poziv šaljemo, Marko i ja. Naravno. Biće svi, dobrodošli su naši gosti ovde u studiju i želimo, što je Marko rekao, povrede da zaobilaze, tvoji ciljevi da se ostvare i Bože zdravlje reprezentacije i medalja. Hvala puno ljudi, čast i zadovoljstvo je bilo stvarno biti ovde i želim da što duže trajete i da što više ljudi prepozna ovu vašu priču i ideju i da u što većem broju, što više podcasta snimite.
Hvala, brate. Ja bih hteo ovom prilikom isto da spomenem, pošto smo rekli u prvoj emisiji da pored naših gostiju koje ćemo imati, kao što si ti sada bio, da ćemo se osvrtati i na turnire koji se igraju, koji su završeni i kao što smo rekli u prvoj emisiji da se završio MTS Challenger, da su braća Veskovići bili osvajači. Hteli bi da kažemo da ovog vikenda se igrao U23 i da je pobednik ekipe Derventa 3x3, da su momci u sastavu David Maksimović, Mihajlo Veljković, Stefan Čobranović i Nikola Ratkovac u finalnom susretu pobedili ekipu Latekero sa 22-19 i osvojili taj turnir. Tačno, kolega, posle velikog preokreta, ovom prilikom im čestitamo na prvom mestu. Poziv za MTS 3x3 organizaciju 3x3 Srbije za 3x3 BG ligu, kontaktirajte nas slobodno, izveštavat ćemo sa vaših turnira i nadamo se jednoj dobroj i uspešnoj saradnji. Toliko od mene za ovu emisiju i podcast sa Nikolom Johnnyem Lazićem. Tako je, ljudi. Hvala Nikoli još jednom i vidimo se sledećoj epizodi. Pozdrav svima. Radio ovo. $25 gift. I've been there. We're sorry. Your call cannot be completed as dialed.